Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošla Aleksandra. Dobro veče Vanja. Jesi mi sutra vidimo u Kruševcu? Da. E, fino. Pita me Ratko da li dolazi Željko. Dolazi? Da, dolazi. Pa onda se vidimo. Baš mi je drago. Eh, evo, mi večeras imamo jednu temu, to je nastavak, pa imat ćemo više prilike da kažemo ono što mislimo, a reč je o religijskom iskustvu, to jest o sticanju vere u Boga i predstave o tome kakav je Bog. Pa evo, ti si Aleksandra, psiholog, možda ćemo sada malo tu temu koja nije dovoljno istražena, da prodiskutujemo. Razlika između toga šta učimo o Bogu, to jest veronauka, verska nastava, propovedi, to što deca i mi čujemo. Onda s druge strane imamo, kada čitamo sveto pismo ili versku literaturu, kakvu predstavu stičemo, kako to mi u našoj svesti formiramo kao predstava, pa onda to zovemo slika o Bogu, a onda posebno religijsko iskustvo, to jest šta bi pripadalo religijskom iskustvu, da li to što mi čitamo, čujemo ili doživimo neki odgovor na našu molitvu od Boga, pa tada tako upoznamo ko je Bog. Eto, to su neka moja pitanja, pa onda evo Daniel nam je tu. Dobroveče, Daniele. Izvinjavam se, danas mi je glas jako loš. E, Vjetar. sigurno si mnogo pevao. Da, baš upravo. Baš tako. Dobro. E, ali ja sam postavila jedno pitanje, pa ako bi Aleksandra sada to malo prokomentarisala, da vidimo kako bi ti svrstala ovo o čemu pričamo. Ja mislim da je to put. Zapravo put do Boga, sve što ste nabrojali, preko toga da osoba čuje, da vidi ili da poima. Sad samo mislim da su to različiti putevi. Neko sluša pa mu nešto dopadne u srce, neko vidi, a neko ima i određenu životnu situaciju. Mislim da je cilj isti, samo su destinacije različite. Dobro. Šta ti kažeš, Vanja? Kako ti gledaš taj put do Boga kako i čovek ima kroz različite medije i puteve? Verujem, kao što Biblija piše, da je Bog taj koji se otkriva čoveku, iako čovek traži, na neki način Bog je taj koji prvi traži njega. I u zavisnosti od toga kakvu predstavu čovek ima o Bogu, to će uticati na celokupnu njegovu iskustvo. Jednostavno, da li će i uopšte na motive koje će pokretati njegovu službu Bogu. Da li će to biti jedna služba pokrenuta strahom ili služba pokrenuta nekom koristoljubivošću, ja sad nešto da učinim da bi Bog meni, ili će biti pokrenuta čistom ljubavlju, to zavisi od toga kakvu predstavu o Bogu imamo. Biblija govori o tome da je Bog ljubav, da je on sve dao za čoveka, znači nije mogao više, jednostavno nije mogao više, potpuno je ispraznio sve što je imao i ponudio čoveku. I ako čovek zaista to primi k srcu i ako razume visinu i širinu i dubinu Božje ljubavi, onda i u njegovom srcu se budi ljubav i on želi da sve što on ima, što je daleko skromnije, takođe stavi na oltar Bogu, stavi na oltar ljudima za koje je Bog učinio tako veliku žrtvu. I to je i jedino istinsko versko iskustvo koje proističe od prave
istinite predstave o Bogu. To je Bog koga nije čovek stvorio, već Bog koga čovek ne bi mogao ni da zamisli jednostavno. To je Bog koji se kao takav otkrio čoveku, čija je priroda potpuno strana svemu tome, koji je po prirodi sebičan, osvetoljubiv, uskogrud, a Bog koji je savršena ljubav, savršena dobrota i nesebičnost, našao je nekako načina, našao je to neko mesto koje je ostavio čovekovom srcu posle pada u greh, da može da mu pristupi, da može da mu se otkrije kao takav i da čovek okolo srce može da počne da rezonira sa Božjim srcem i sa i prosto čovek može da poprimi karakter svog tvorca. Dobro, hvala Vanja. Znači ovako, ti si spomenula to neposredno upoznavanje Boga i predstava o Bogu i da sada šta je tu primarno? Predstava koju imamo može biti pogrešna i onda to religijsko iskustvo da bude negativno ili pak od koga zavisi formiranje predstave o Bogu, ko je tu taj ko nama formira te predstave. Sada to bi bilo opažanje je jedna mogućnost. Mi Boga ne možemo da opazimo svojim čulima jer je on drugačija vrsta bića, ali opet nekako, kako reče Aleksandar, imamo te različite puteve preko kojih i upoznajemo Boga. To je preko priče, preko čitanja, preko snova, preko Biblije i drugih ljudi. Ponekad taj drugi može nam predstaviti dobro Boga, a nekad ne. Znači, zavisi kakav je on, pa prelama kao prizma, pa prelomi svetlost i sada se nama tu drugačije to reflektuje. Vi znate da je uvedena kod nas verska nastava od 2001. u Srbiji, u Bosni je to bilo još mnogo ranije, u Hrvatskoj još ranije, znači posle pada komunizma. I ta verska nastava se predaje deci već koliko to godina i onda se mi pitamo da li deca imaju sada pozitivnu sliku o Bogu i dobro religijsko iskustvo ili negativno. Naprimjer, ja sam razgovarala često sa jednim teologom koji je bio 6 godina na bogosloviji i još toliko na na fakultetu bogoslovskom i sve kad je završio, on je pobegao. Šta se to njemu desilo, još nisam istražila, ali znamo da mnogi i u samoj religiji pa pobegnu od tog Boga koga su upoznali. E pa evo, ja bih volila da mi to razjasnimo, dakle religijsko iskustvo, evo Daniel kao teolog, šta nam ti možeš reći? Sa svojim glasom. Samo uključi mikrofon. Neko ti je isključio mikrofon, morat ćeš da uključiš. Samo uključi ovu. Ne. Da li me čujete? Sad, čujemo, da. Da li me čujete? Čujemo. Pa. Šta da kažem? Za mene je sigurno da su svi putevi i svoj put. Sećam se jedne pesme koju je jedan Francuz otpevao. Kažu, u životu je sve vezano za male kutije. Kada se čovek rodi, stave ga u jednu kutiju. Na francuskom se to kaže petite boîte. Petite boîte. I prvo što rade, stave ga u kutiju. I on se iz kutije seli u kutije. I onda će onda odraste. I najveća radost će da mu bude kada on može da kupi svoju kutiju. To je svoju kuću. I onda je to njegova kutija. I on je sav srećan.
I tako onda s vremena na vreme kad se razboli, ode u drugu kutiju koja se zove bolnica. I na kraju ga stave u jednu kutiju u zemlju i onda je sve završeno. Samo u toj pesmi se kaže svako ide na različiti način, od prve kutije do poslednje kutije. Dakle, ne postoji istovetni put. Svi putevi su unikati prema jedinstvenosti osobe. Inače, kaže se u toj pesmi, inače bi put bio jako dosadan. Jer bi radili sve ono što su i drugi radili. E sada ja hoću da kažem, jeste, svi putevi su različiti. U isto vreme, Biblija nas podseća da Bog nije komplikovan da se nađe. Jer tekst kaže, jer je on blizu svakog od nas. Dakle, interesantno da je Boga niko nije video nikada. A u isto vreme je činjenica da je on blizu svakog od nas. Jer ima mogućnosti da priča kroz nas, priča nama, kroz stvari koje nas okružuju, kroz osobe koje nas okružuju, kroz događaje koje se dešavaju. I zato kada Biblija kaže u Delima 17. glavi, jer kroz njega živimo i mičemo se, i jesmo, jer smo i rod njegov, da tražimo Gospoda, ne bi li ga makar opipali i našli, premda nije daleko ni od jednoga od nas. Dakle, činjenica da je Bog tajna za svakoga od nas, ali bliska tajna, tajna koju možemo osetiti, tajna koju možemo opipati, kako kaže ovaj tekst, tajna koju možemo otkriti da u jednom određenom trenutku kada smo bili u bezizlaznoj situaciji. Jedna osoba je odjedared stala na naš put i učinila da ono što izgledalo nemoguće postane moguće. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, u neku ruku put nam je jedinstven, a svačiji put prolazi blizu Boga i možemo ga otkriti, opipati, iskusiti. Ja lično imam jako puno iskustva u kojima sam video da me Bog uopšte nije zaboravio. I to je obično bilo u najtežim trenucima života. I to je ono što čini moju veru solidnom, čak kad sam u škripcu. I puno je njih govorilo, kaže, kada ste u duhovnoj depresiji, pogledajte tamo gde ste zadnji put videli svetlost. To je otprilike ideja. Ideja je kada ti ide loše i kada neprijatelj ti predlaže mnoga glupa rešenja, uvijek je dobro da se setimo tih izuzetnih stvari, tih izuzetnih događaja, kada smo se osvedočili da Bog deluje u našem srcu, da On ne deluje samo u principu ili da On nije samo delovao za izraelski narod ili za Jeremiju ili za Mojsija ili za bilo kog drugog, nego da taj Bog deluje i za mene. Kada to jedna osoba shvati, ona živi promenjeni život. Izvinjavam se, ali eto, glas mi nije baš najbolji, nije dobro za dugo slušanje. Ali je sadržaj dobar. Dobro. Znači ovako, između dve kutije, one prve i poslednje, kao da nam je cilj života da upoznamo Boga, da se s njim povežemo. I to bi bilo kao smisao koji nudi religija. Jer religija, religio, religare upravo i znači to povezivanje, a kao naš primarni zadatak. Eto, kakvog ćemo Boga upoznati na tom putu, zavisi od mnogo čega, a
i iskustvo, kako si ti rekao, u kriznim situacijama ili tako, kada se osetimo usamljenim, kada dobijemo tu pomoć i osjećanje koje je svedočanstvo da je Bog tu, da nas nije zaboravio, niti nas je ostavio, zapravo možda je uvek tu, ali ponekad ga i doživimo. Dobro, Tamara, dobrodošla i ti si sada tu. Eto, mi pričamo o susretu s Bogom. Ponekad je to direktno i neposredno u potrebi, a ponekad se ljudi trude da nam u tome pomognu, pa nas uče. To je bilo za mene. Pa dobro, bilo je ovaj za Tamaru, ali ona sad ne uključuje se, pa ne zna. Evo ovako, da me čujete. Čujemo. Ja, super. Po mome mišljenju, evo da navedem jedan primer. Čovjek pravi puno gluposti, ali u isto vreme iskrenog srca odlučuje, donosi bitne odluke u svom životu. Tako sam se jednom pronašao u toku mog medenog meseca u Francuskoj. Bez papira, bez para, i ne znam ja što da kažem isto, i sa ludom mladalačkom željom da naučim francuski. I dođem u školu, na upis, univerzitet, sve bude okej, okay, i oni mene prime, samo kažu plati pa možeš da postaneš student. I ja platim specijalnim aranžmanom. To je bilo čudo, ali dobro, da ostavimo na stranu. I onda oni kažu, pokaži nam pasoš. Ja pokažem pasoš i oni gledaju, gde je viza? Nemam vizu. Pa kako si došao bez vize? I onda mi kažu, jedina mogućnost da se viza dobije je da se vratiš u Beograd, u francusku ambasadu, i oni će ti dati vizu. A ja sam već znao da moram da čekam otprilike godinu dana da tu vizu dobijem. I s druge strane, da budem pošten, pošto sam već dao pare koje sam imao, i tu sam napravio grešku, ali dao sam oko, ne znam ja šta da kažem, 5000 maraka za školu. Škola je rekla, ok, puno hvala, kada potrošiš te pare, daćemo ti posao. Drugim rečima, da sam ćutao i rekao da nemam para, odmah bi mi posao našli. Ali dobro, to je sticaj okolnosti. Dakle, ja bez novca nemam čak ni pare da se vratim u Beograd. I sada razmišljam, zašto sam ja tako zaglavio? Zato što nisam razmišljao, nisam se raspitao, i možete sami sebe diskritikujete koliko god hoćete. I izlazim napolje iz glavne zgrade univerziteta i vidim jednu osobu koja radi na recepciji i koja je primetila da sam jako tužan. I pita me, a ne zna engleski, ne zna na nemački, samo francuski. A ja francuski znam 10 reči maksimalno. I mi uspemo nekako da se sporazumemo. Ja njoj pokažem pasoš i kažem, nema vize. Idem ja, gde ideš? Nemam pojma, vidjet ćemo. I ona kaže, sačekaj malo. I onda ona počne da telefonira sat vremena. I onda posle toga kaže, dođi sa mnom. I ode ona u opštinu. I razgovara, i razgovara, i razgovara. I onda izađe napolje i donese neki papir i kaže, sad ćemo da idemo u jedan drugi grad koji se na francuskom zove Annecy. I tamo je prefektura, tamo imam jednu osobu koju poznajem, pa ćemo da vidimo. I tamo je bilo jedno 3 sata diskusije. Ja sam samo gledao i rekao, Bože, ja ne znam šta će sad biti od mene,
Najverovatnije isplanirao sam da dođem ponovo u školu, da tražim pare nazad i da se vratim kući, pa onda da idem u Englesku ili u Nemačku, gde god. Ali jednostavno ništa nisam znao šta da radim. I u tom određenom trenutku ona izlazi napolje sa jednim čovekom iz prefekture i kaže, evo, stavili smo vam privremenu vizu za 3 meseca. Kada prođe ta viza, dođite ponovo, dobit ćete još 3 meseca. I kada prođe još 3 meseca, dobit ćete 6, a posle toga ulazite u regularnu proceduru onih kojima se obnavlja viza na godinu dana. I ja sam pitao, i on kaže, možeš da ideš u Švajcarsku, možeš da radiš šta god hoćeš, nije nikakav problem. I ja koji sam 5 minuta pre toga razmišljao kako da stignem do Beograda i do Niša, posle 5 minuta ja sam razumeo da je jedna nova stranica okrenuta u mom životu. I ja sam u Francuskoj ostao 21 godinu. E sada, ako mi neko kaže, slučajno se desilo, to je moguće. To je, ja ne poričem tu varijantu, ali ja tačno znam šta sam čitao u očima te osobe na recepciji. Ja tačno znam kako sam odgovarao na pitanje osobi koja je bila u opštini i koja je razgovarala sa prefekturom. Ja tačno znam kako sam ja razgovarao sa tom osobom u prefekturi. Kako je ta osoba bila s jedne strane spunjena zbog činjenice da sam ja tamo bez papira i u isto vreme sa punom željom da sve učini kako bi ja mogao te papire da dobijem. I kada preslišam se i dan danas, ja jedino mogu da kažem da postoji neka veća sila u životu ljudi koja čini da on ne može da negira da Bog postoji, nego jednostavno čini da čak i bezmisleni događaj u koje smo sami sebe uveli, jer to je činjenica da sam ja napravio glupost, Bog može da okrene na dobro. I ne samo u dobro, nego da usmeri čitav život. I ja kažem, bilo bi mi baš žao da sam otišao u Nemačku ili u Englesku, još uvek bi uspeo u životu. Ali to ne bi bilo to. To je ono što sam naučio u Francuskoj za 21 godinu. To je ono što ja osjećam u dubini duše da karakteriše moje postojanje i prijateljstvo i znanje i što god hoćete da pišem. Ja znam da je to Bog napisao. To je za mene dokaz da je Bog blizu svakoga od nas. I to se dešava neki put kad si u škripcu, neki put se dešava kad je sve okej. U svakom slučaju, Bog je tu. Bog nije daleko. Bog deluje. Hvala, Danile. To bi bilo kao tvrdnja koju imamo u jednom testu, koji kaže, ja znam da Bog vodi moj život. Da. A to znaš na temelju tih iskustava i sada ti si vjerovatno bio zahvalan tim osobama koje su ti pomogle. I vjerovatno su, veruješ da je Duh Sveti to što si ti govorio, što su oni, što je bio susret, da je sve to Bog vodio i ti si kroz ljude doživeo Božju pomoć. Dakle, čovek je čoveku u tom slučaju bio zamenik za Boga, a ne ono čovek je čoveku vuk. I si susreo ove Božje anđele. Tako je. Dobro, lepo. Vanja, ti si je htela reći? Vidim da si uključila. Eto, jedan lep primer jednog načina na koji se Bog otkriva čoveku, a to je kroz ta proviđenja u životu.
Drugo, mislim, ono što najpre stvara kod čoveka jednu prvobitnu predstavu o Bogu, koja naravno i na žalost i na sreću ne mora se održati do kraja života, a to su roditelji. Roditelji su ti koji su umesto Boga detetu i koji stvaraju tu prvu sliku o Bogu. I zaista roditeljima je data ta ljubav slična božanskoj u srcu i roditelja koji je pravi roditelj, on će stvoriti i pravu predstavu kod svoje dece. I ja mogu da kažem, kad sam se ja osjećala napuštenom od svih i ja sam tačno znala da nisam i od mojih roditelja. I ne samo da nisam napuštena, odbačena, nego sam bila svesna da su oni spremni u svakom trenutku da umru za mene. I to je zapravo ta prava slika o Bogu koju, nažalost, nisu svi poneli iz svojih domova i zato ona kod nekih mora biti, kako bih rekla, mora biti revidirana kroz životne iskustva, kao što je Daniel imao, kroz Sveto pismo koje je jedno ogromno svetlo o Bogu, o apsolutnom dobru. I to je nešto što je dato svakom čoveku. Hvala Vanja. Evo ja neki dan, evo kad sam se javljala iz Grčke, sećate se, u petak. Nama šta se desilo na putu? Mene pozove prijateljica i kaže, Zoko, ajde sa mnom, idem u Grčku. I ja kažem, ajde. I mi se nađemo i krenemo. I išle do granice i došle na granicu. I onda ona daje dokumenta, ona vozi, međutim ovaj čovek gleda tamo pasoš, podsjetio me sa Daniel, i kaže, molim vas, dajte mi vašu vozačku dozvolu. Ona je dala saobraćajnu, ali nije vozačku, i onda ona da vozačku, i on kaže, gleda i čudi se. Kaže, gospođo, vama je 4 meseca vozačka istekla. I sad šta ćemo? Hoćemo se vratiti, ja gledam, ne znam. I ja se u tom trenutku setim, reko, vidiš ti zašto si ti mene pozvala, a nisi ni znala. I ja izvadim svoju vozačku i dam, kažem, evo imam ja, možemo se zameniti. I onda mi tako prošle, otišle u Grčku i vratile se. A nikad nismo išle zajedno, to je bilo prvi put da je ona mene pozvala da ide i eto, kako je to bilo na dobrobit. Inače, nas dve smo pisale udžbenik metodika verske nastave, ona je veroučiteljica, pa bila jedno vreme. Tako da imamo i to iskustvo neposredno pre neki dan, eto. Dobro. Ko će sledeći? Tamara, jesi sada, pošto si malo kasnije uključila, verovatno nisi odmah imala inspiraciju, a sad već imaš. Pa dobro, nisam shvatila da ste me odmah pozvali, nisam baš bila ni upoznata sa čim o čemu pričate. Ovo Danielovo iskustvo je zaista predivno. Zaista ima tih momenata, ja verujem u to da Bog nama uvek pomaže. Ne samo onima koji veruju, nego i onima koji ne veruju. Jednostavno, svi ljudi su njegova deca. I on nam mnogo puta pomaže bez obzira da li mi tražimo tu njegovu pomoć ili je ne tražimo. Ali je divno biti svestan i biti svestan Božjeg prisustva zavisi od toga koliko mi želimo to prisustvo. Ima jedan divan stih koji kaže: tražit ćete me i naći ćete me kad me potražite svim srcem svojim. Znači, on daje onima koji zaista žele njegovo prisustvo da osete, da ga budu svesni. I mislim da je to velika prednost, da jednostavno ne propuštamo takve trenutke. Dobro je zapaziti te trenutke, pamtiti ih, čuvati ih u svom srcu kao neko svoje blago. Jer kad pogledamo u kakvoj anksioznosti ljudi žive, u kakvim brigama, u kakvim tegobama,
mislim, stalno pod nekim stresom. I recimo ta situacija je tipično ono jedno stresno stanje, znači bez para, bez poznavanja jezika, bez dokumenata, nađete se u dalekom svetu i eto, desi se da čak i takva jedna situacija može da se reši na dobro. Mnogi bi u takvoj situaciji doživeli pravu traumu. Ali ono što je meni jako zanimljivo u takvom iskustvu, mislim, kako je lepo biti takva osoba preko koje Bog može da pomogne drugima. Zamislite koliko je ta eto žena bez ikakve neke obaveze uložila trud i vreme i pokazala dobru volju da pomogne nekom koga, eto, koliko sam ja shvatila, nije ni dobro ni poznavala. Znači, stvarno je lepo kad se čovek, eto, prepusti Bogu da ga Bog upotrebi na dobro, mislim. Verujem da je to velika prednost i zadovoljstvo u životu. Jeste, hvala. I to što je Daniel bio spreman da kaže da je on ćutao i da je pretpostavio da njemu nema pomoći, onda ne bi ni dobio, pošto je on tako imao jaku veru, a onda je i dobio. Dobro, Ja fino, mogu. mi smo sada pokazali, evo samo da kažem ovako, znači nepoznati ljudi, slučajni poznanici, prijatelji, roditelji, kako je rekla Vanja, svi oni su tu na tom putu Božjem gde možemo upoznati Božju dobrotu koju on čini preko ljudi. I ti si, Tamara, kazala da ima ljudi koji traže Boga, a ima i to da Bog traži čoveka. I mi se tu negde sretnemo na tom putu. Daniele, izvoli. Ja imam ovde tekst iz Isaje 40. glave. Čuveni tekst koji kaže: podignite gori oče svoje i vidite ko je to stvorio, ko izvodi vojsku svega toga na broj i zove svakoga po imenu i velike radi sile njegove i jake moći, ne izostaje ni jedno. I onda kaže: zašto govoriš Jakove i kažeš Izraelju, sakriven je put moj od Boga. Dakle, postoji jedna takozvana situacija, ili da kažemo stanje čovekovog srca, u kome je on osvedočen da nije moguće da sve ovo postoji pukim slučajem. Dakle, on vidi zvezde, vidi 100.000, ne znam ja šta, trilione i ne znam ja koliko zvezda i galaksija i tako dalje. I on ne može da kaže jednostavno, posmatrajući svemir, da u tako velikom makrokosmosu sve to može da postoji, da funkcioniše bez toga da postoji autor svega toga. Ali u isto vreme, bez obzira što je svestan da postoje dokazi i da kažemo solidni razlozi da čovek može da veruje, postoji jedan drugi nivo na kome ćeš ti da dođeš i da kažeš: a ja u svemu tome. Kad on kaže: zašto ti govoriš Jakove? Jako vidiš nebo i sve i znaš da Bog postoji, ali imaš osjećaj da te je Bog zaboravio. I onda kada to posmatraš, postoji kao neki raskorak da Bog postoji, ti znaš da je On dobar i da je On svugde prisutan i svemogući. A ti si u problemu i nema odgovor za tvoje probleme. A ti si u nemogućnosti da sam rešiš tvoje probleme. I odgovor koga On daje, i On kaže ovako: ne znaš li, nisi li video, čuo, kaže: ono daje snagu umornome, nejakome umnožava krepost, deca se more i sustaju, mladići se nadaju, ali koji se nadaju u Gospodu, dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi,
trče i ne sustaju, hode i ne more se. Postoji izraz koji se ovde kaže, oni koji se nadaju Gospodu. Ja sam jednom išao jednom glavnom ulicom ovde, Jaffa Street, i prođem pored jednog mesta na kome piše, e sada ne mogu to da to prevedem logično ili bukvalno, oni koji se nadaju Gospodu. A to je skovana reč. Dakle, postoje konstruktivni oblik jedne reči. Naprimer, kad vi kažete kuća, vi kažete bajt na jevreskom. Ali ako kažete kuća nečega, onda ne kažete više bajt, nego je stavite u konstruktivni oblik. I onda to postane bejt. Jer onda se zna da posle toga dolazi jedna druga reč. Dakle, vi kad kažete Betlehem, to je ista ta reč, bajt kao kuća, ali je u obliku bejt. Dakle, kada vi kažete Kave Adonai, to dakle znači da s jedne strane postoje ljudi, nade, koji jedino mogu da se opišu kao ljudi nade. Jer ništa drugo ne kažete. I taj čovek nade je povezan sa Bogom. I sada ja to uopšte ne mogu da prevedem bukvalno. Ali to može da se znači, može da se prevede. Onaj koji je utelovljenjem nade i koji je jedno sa Bogom, taj čovek dobija novu snagu. Podiže se na krilima kao orao, trči i ne sustaje, hodi i ne mora se. Dakle, kao što ovaj tekst ovde kaže, postoji ljudi koji su u krizi, koji imaju probleme, koji ne mogu da nađu rešenje, ali u isto vreme su ipak utelovljenje nade. E, to je to što kažem. Ljudi koji su utelovljenje nade, ja nemam reč, još nisam pronašao na našem jeziku koja može da kaže u jednoj reči čovek koji je utelovljenje nade. Kada budem to naučio, onda ću da znam, ali to je otprilike to što ovde kažem. To se sećam da pre jedno 3-4 nedelje sam imao prilike da razgovaram sa jednim ovde iz Jerusalima koji je odgovoran za radio. I onda on mene pita, pošto mi imamo u Nazaretu radio. I on kaže, a šta vi emitujete? Ja kažem, to je glas nade. Čekaj, a šta vi emitujete? Ja kažem, sve što je vezano za nadu. A on kaže, pa to deluje onako šuplje kao neki izraz. Ali kažite mi, a šta je sadržina? Pa ja njemu počeo onako, bio sam malo začuđen da on to tako kaže. Jer mislio da je to samo neki naslov i da mi unutra ne kažemo šta hoćemo da radimo. I onda kad sam ja rekao, u našem programu ima nula politike i sada mu pričam o svemu što mi ne radimo. A o čemu radimo? A o čemu govorimo? Ja kažem, po pitanju zdravlja, naš glas nade govori da još uvek ima nade. Po pitanju ljudskih odnosa, naš glas nade govori da još uvek ima nade. I onda mu ja tako, i on stao i gleda i jednostavno nije mogao da razume da može čitav radio da govori samo o tome. I onda je na kraju shvatio da čak je i himna Izraela se zove Nada. Baš tako se zove, Nada. I da jedino što drži čoveka, to je nada. I kada mi kažemo, vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo, to upravo znači to, da bez nade nema vere. A sa verom